U današnjem odinanju vas vodimo na Dorćol plac, gde smo imali prilike da budemo na Handmade festivalu, svim tim detaljima koje smo uspeli za vas da snimimo i prosto divnim, dragim umetnicima koji su priredili za vas fantastične proizvode i sve one rukotvorine i umotvorine koje su napravili i sve to naravno pretočili u divne detalje koje ćete danas pogledati u modiranju, a posle toga vam dajemo predlog street styla kao malo kao kombinacije za svetkovine koje nam predstoje, da ne budete uvek u večernjim haljinama i u nekim specifičnim detaljima, nego da to bude ipak nekako, malo što se kaže, blaža varijanta jednog street styla, a opet s druge strane da izgledate uvek top i zavodljivo. Modiranje. Modiranje je danas na Dorćol placu. Došli smo na jedan fantastičan festival, a to je naravno Handmade festival, gde su došli divni mladi ljudi, većinom žene, da kažem ženskog pola, koji prave fantastičan nakit i sve one divne detalje koje ćete imati prilike danas da vidite u modiranju. Znači, izbor je više nego fantastičan. Jedan štand koji je izuzetno top, da kažem, koji privlači moju pažnju, gde je sve od čuvene dekupaž tehnike, a takav i naziv nosi to udruženje koje pravi ove divne proizvode, to je La Belle Vie ili ti Lep život. Hoćete da mi pokažete malo vaše proizvode, da vide moji gledaoci i naravno svi dragi gledaoci naše ženske televizije šta nam sve to nudite? Ovde vidim neke fantastične rokovnike. To su rokovnici, znači apsolutno sve rađeno od sirovog kartona, znači da li je to kao u ovom slučaju lepljeno u kombinaciji sa papirom, izrađeni reljefi, kombinacija sa platnom, naravno, ukrasna traka, pa su tu papiri, metali, delovi satića, jeste, onda su tu u pitanju čak i patine, to je ovo koje su potpuno originalne patine koje se rade, znači materijala, čipke. Ovo je inače Boho tehnika. Upravo, pa ova... dobro, ja sam stari Boholinko, tako da moram divno, da pitam. Da, znači ovo je potpuno ovako rađeno, znači po naosob. Kako je ovo drvo? Ovo je medijapan. Modiranje je danas na fantastičnom Handmade festivalu na Dorćol placu, to je u Dorćol placu, i došli smo na jedan divni štand koji se zove Davero, od italijanskog, da kažem, prevod sa italijanskog jezika, naravno, pa naravno. Oni naravno prave izuzetne detalje, male šminkerske torbice, a mogu da budu i pernice od ovako jednog etno materijala, da kažem, vrlo nešto slično pirotskom ćilimu. Čuveni Željko šara sa pirotskog ćilima ili u narodu poznatija kao kornjača je takođe prisutna i svi ovi divni detalji, rančevi, koji mogu da se nose naravno na oba ramena ili samo na jedno. Sve vrlo interesantno i vrlo originalno. Doći do, to je naravno Dear Diary, i nađite ih na Facebooku pod ovim sloganom, a Davero ćete naći takođe na Facebooku Davero Official i na Instagramu Davero Bags. Modiranje sa, i to jest iz Dorćol placa. Modiranje je na, to jest u Dorćol placu, došli smo na jedan divan štand na fantastičnom sajmu rukotvorina, da ne kažem Handmade festivalu. To je naravno Maybe World, Wool World, možda svet od vune, možda. Ovo su predmeti od pustovane vune, to je specijalna tehnika obrade vune, kao što možete da vidite, svi likovi iz bajki su prisutni. Divan poklon za predstojeće praznike koji idu, divni privesci za ključeve, to je već sad novi brend, to je Sylvie Wool, sve je ukičeno, heklano, divne tehnike stare koje su radile još naše bake. Ovde je naravno mala Čočo San, Tokio, kao i ovde drugarica, one mogu da se spare. Ženska televizija, čuveni brend, jedan od najpopularnijih, Delight Me,
i još čuvenija pesma Groove is in the Heart od čuvene grupe Delight, a gde će to neko bolje da mi objasni od divne dve mlade dame, to je naravno naša čuvena dizajnerka i novinarka Jelena Milić i takođe naša čuvena muzička, da kažem i šire, novinarka Ivana Patoković. Devojke, dobar vam dan, Ženska televizija vam želi, dobar dan uz divan nar. Mi se vidimo sa vama danas na Handmade festivalu. Jelena, prvo ću tebe da pitam, s obzirom da izlažeš ove divne predmete, šta nam sve nudi tvoj brend i koliko se on menja s vremenom, s obzirom da neko ko je možda gledao modiranje imao nekada prilike nešto da vidi, ja vidim sada potpuno jednu drugu postavku. Pa da, menja se sezonski naravno, uvode se nove boje, one koje su u trendu, materijali, eksperimentiše se sa raznim oblicima i tako. To je ovo mi se odmah jako dopalo, jer je to, ja baš volim tako, eto, medaljone koji su dugački i onda dole imaju. Da. I malo, evo, to je zvecka, viš, sve je to. Eto. Ako ti izgubiš u mraku, da možeš da se pronađeš. To mi je broj jedan, da kažemo, odavde. Ovo mi se jako dopada. Ovo, evo, što si i ti rekao da je baš sada. Ali dobro, ko ne voli nar, može da stavi ogrlicu. Pošto znam da... E, pa čekaj, to si mi sam. E, da, to su definitivno ove dve narukvice. To je baš to totalno rockerski. Da, to je to. I to je sad, vidite, uznapredovalo i sad to sa magnetom. Bude zaista toliko i lako da se namesti. I evo. Modiranje je danas na Dorćol placu, to je u Dorćol placu, na divnom festivalu Handmade. Došli smo na jedan divan štand koji se zove Orgoniti Shambhala Seed, a nešto više o tome će nam reći moja draga sagovornica, gospođa Ljiljana Dunđerski. Gospođa Ljiljana, dobro vam večer, želim Modiranje, Ženska televizija. Kažite mi, šta nam vi prosto nudite na vašem štandu, s obzirom da ovo nemamo prilike da vidimo u da kažem, svakodnevnom životu. Pa ovako, ja sam po struci diplomirani inženjer metalurgije. Bavila sam se silnim ultrazvučnim ispitivanjima i videli smo da je energija kristala kvarca koju mi koristimo za ispitivanje je jako dobra za čoveka, zato se koristi i u medicini. Znači, uopšte to je nosioc energije, taj kristal kvarca je u ovim orgonitima. Energija kao izvor života i kruženje u prirodi je nešto što ne može mimoići nikoga. Znači, u svim ovim orgonitima orgon je naziv za zdravu energiju u kosmosu. Tako da je Wilhelm Reich ove predmete koje nose kristal kvarca nazvao orgonitima. Znači, oni su, kristal kvarca je nosioc te dobre energije. Kažite mi, koliko je potrebno vremena da se izrade ovi divni predmeti i kako dolazite na ideju šta sve da napravite i kakva je ovo tehnika, kako se ovaj orgonit, što se kaže, upresuje u ovo staklo da može da bude ukras i uopšte da može da bude zaštita? Ovako, sve se svodi na livenju, proces livenja. Znači, imamo kalupe gde zalivamo metale, gde zalivamo kristale u više puta i u više slojeva. Na svakom u stvari piše šta je? Koji je kamen. Jer kao i sunčev spektar boja i ovi kristali po bojama nose određenu energiju, određenu talasnu dužinu, koja po, ta talasna dužina po energiji završava na pojedinim našim žlezdama i organima. Jer svesni smo da svi ti organi i žlezde nemaju istu energiju. Naravno. Da ćelije međusobno komuniciraju. Pa ovo su viši svetovi. Što se kaže, ovo je komunikacija na višim svetovima i ovo je komunikacija koja dolazi iz viših svetova na čoveka. Pa da vam ovako kaže, malo ljudi zaziru. To je specifični oblik. Oblik je sfera, zašto? Zato što svi kristali zrače svetlo. Sem turmalina koji zrači kao baterijska lampa. U principu nosioc energije kod svih ovih kristala je kristalna rešetka samog kristala. Znači, ti atomi koji se međusobno drže čine tu energiju tog kristala. Takođe, ono što je vrlo interesantno, to su sapuni sa kozijim mlekom, uvek više nego potrebni, fantastične minđuše i predivan nakit koji možete naći na štandu Ja to nako, što bi se reklo na moj način, i
fantastični balzami i razne kremice, čuvena verbena koja dolazi iz Provanse, onda balzam od hajdučke trave, balzam od kamilice i svi ovi divni detalji, kombinacija hekleraja, češkog kristala i svega onoga što možete naći na fantastičnom Dorćo placu i na fantastičnom Handmade festivalu. Ovo je Minja, to tako protražite isto na Facebooku. Uživajte i maksimalno se izmodirajte. Ljubim vas, modiranje. U današnjem modiranju vam upravo kao predlog i kombinacije dajemo sve zajedno kako da osvežite vaš luk i kako da se inspirišete u divnim praznicima koje nam predstoje, slavama, svim drugim svetkovinama i divnim eventima na koje ćete imati prilike da odete. Ono što je bitno, da se uvek skockate po svom nahođenju, što se kaže montirate i obučete onako kako je vama najudobnije i kako vi sebe vidite u svom gledalu. Mi smo se potrudili danas da vam damo predlog kako da jedan street style i uopšte sve one divne detalje koje možete da ukombinujete, haljina sa sakom, lame, suknja sa sakom, u kombinaciji drugačije obuće, haljine različitih dužina, dimenzija. Potpuno smo vam dali fotografije da, što se kaže, pustite svoju maštu na volju, a mi smo tu uvek za vas da se svaki dan maksimalno modiramo. Modiranje u modno srce. Diranje. Sit down quickly, catch the vibe, open up and enjoy the ride. No news today, communication is the way. Let's talk about it, serious business, and I'll bet you'll dismiss it. If life is a situation of too much talk, no communication. Living in-